petak je večer, noćni provod u Novom Sadu obećava. Idemo zajedno da vidimo šta se dešava u gradu. Petak večer, se provodite? Provodimo se, evo, sedimo i odmaramo i kuliramo. Kulirate? I čekamo neke djevojčice da naiđu. Ja sam bio sad sa jednom na sladoledu, pa sad čekam drugu i tako. Čekate drugu za piće, jel da? Super. Ona plati sa nedeljom. Ona uživajte. Vi svako večer ovde dolazite? Ne, nedeljom samo. Samo nedeljom? Danas petak? A ovo je danas. Omahlo se. Gde ste pošli, momci? Mislim da smo pošli. Totalno se predobro. Čekamo žene da nam kažu gde smo pošli. Da, evo moja došla. Evo došla žena. Gde i gde oni idu? Jel znamo oni gde idu? Šta ja radim? Kuda idem? Spavam. Spavanje. Spavanje? Tuk ja zapim. Za nas je mrčno noć. Vi meni delujete da se super zabavljate. Možda i bolje od svih ostalih ovde. Od prilike, tako da uživamo. Pravi vašar, pravi bazar, svega i svačega naroda. A kuca nas još malo dodatno zabavlja. Pa da krenemo da naplaćujemo svako maženje, baš bi zaradili lepo. Idete negde posle pijace, bazara? Samo po štrudlu s makom. Gde je štrudla s makom? Višnja, mak. Višnja, mak, ovo je nešto sa malinom, ja mislim. To je sad već tradicija. To je, da, tradicija. Ovo je tradicija, ovo je nešto novo da probam. Ne idete na neki ono red party nešto, nema u gradu večera. Ne, ništa. Slučajno. Kao red majice, red kola, to je sve taj džir. Da. Slučajno, jel da? Nije crveni Ferrari, ali možda prođe. Znači, prvo dobar. Idete negde dalje ili ostajete na pijaci? Idemo, otvara se pap, večera se pijemo. Učimo ove juniore, kako se pijemo. Kako je bilo nekada. Evo još jedan, razbije monotoniju crvenih majica. Ti ideš negde posle ovoga? Idem s njima. Oni idu kući da spavaju, loše ćeš se s njima provesti. Ne idem s njima. Jeste kupile nešto večeras? Naravno. Šta ste kupile da vidim sve? Pošto mi volimo da pečemo, da kuvamo i mašemo našoj prijateljici sa poklonom. Iće pa se negde u neki dalji izlazak ili idete kući? Pa svratit ćemo, Bože moj, danas je svetski dan piva, zar ne? Stvarno? Pa da, samo nažalost nisu nam priredili u centru, inače. Ću ja da vidim šta se dešava pa ću vam javiti. Meni je petak u Novom Sadu odličan. Znači, provode ima svuda i svako može da izabere mesto na kojem će se najbolje provesti. Meni je za večeras najbolji provod na Ribljoj pijaci, tako da ostajem ovde do kraja večera.